Radnici fabrike 14. oktobar iz Kruševca prihvatili su da se problem te fabrike rešava po sličnom modelu koji je primenjen u fabrici automobila FAP iz Priboja. Predsednik sindikata Nezavisnost Dejan Mutavdžić kaže da je odluka doneta krajem prošle nedelje posle sastanka sa ministrom privrede Sašom Radulovićem u Kruševcu. Mutavdžić je objasnio da bi radnici 14. oktobra, koji su do prošle srede protestovali ispred gradske uprave, do 15. novembra trebalo da prime jednu minimalnu zaradu, a do 15. decembra još jednu.